Ne možemo se vući, ja ne ide bez njega, nemoj me vučeti. Može 7 godina se idemo vučeti. Ne te vuči, samo ti kažem. Ajmo što je vreme da i mi pokažemo. Kad on izađe, evo ja idem korak po korak, evo da vidim. Ovako, nemoj me vučeti. Dobro, ne pritiskaj, dajde lagano. Evo maska, stavio si maska. Evo, stavio. Nemoj 5 puta. Ne, zavići mi ruku, hvala. Ovo vodi napolje. Ajmo napolje. Ajde napolje. Ljudi, pa što radite to? Čekaj, Lagano, ej! Pres! Novine, bre! Šta ti je, čovječe, si normalno? Kako će, bre? Kako će, bre, čovječe? Kako ništa guraš? Guraju od ozno. Ajde, nije od ozno, ne guraju. idem bez njega. Kad bude sišao, on zajedno se boži. Ide. Ja sam išao pole. Izlazi. Ajmo. Zajedno ćemo doći. Izlazi. Zajedno ćemo doći. Lakše! Malo bre! Nema da guraš, bre! Što guraš? Gdje guraš? Nemoj šak! Šta radite to, ljudi? Šta radite to? Na pravi mjesto! Nemojte tući! Bilo možda! Dužan sam da vam se obratim kao jedan od onih više stotina ljudi koji su danas bili u zgradi televizije Beograd, nekadašnje današnje radio televizije Srbije, tako što nas je obezbeđenje radio televizije Srbije pustilo da uđemo i prešlo na stranu naroda, podržavajući